Poštovani prijatelji, evo da vam ispričam jednu priču vezano za Kalimegdan. Ja sam se pre jedno, možda da kažem i 20 godina ovde šetao i bili smo tu sa ćerkom i sa nama je bio sin, ja i žena. I tu je u blizini bio jedan izložbeni salon gde je bilo puno ovih naših prodavača, prodavali su te stare novčanice i tako razne sitnice. I bila jedna Ruskinja koja je tu skicirala i pravila portrete i to je tad koštalo nekih 10 evra. A u to vreme je bilo ovde zaista jako loše po pitanju finansija. Mislim da je 10 evra bila otprilike poprilična cifra i ja sam splatio tada nekih 40 evra za kao tu neki portret koji imam i dalje na zidu, koji je crno-beli, slikano je ugljem. Volim umetnost i volim sve to da na neki način okačim na svoj zid. I čekaj, vidimo ovde se sprema neki festival, neki koncert ovde, da vidimo šta ima tu. To će biti neka muzika ovde. I tada sam ja, tu se slikali, jedan čovjek koji je sedeo na klupi, kaže, jel vi niste odavde? I on je meni rekao to, a ja sam ovde bukvalno bio svaki dan. Ja sam živeo bukvalno na pešačkoj zoni do Kalimegdana. Evo, za prethodnih 27 godina Kalimegdan se dosta promenio, ima tu dosta novih udruženja, novih mesta koje možete da posetite. Jedno od njih je definitivno i ovo Orlovsko gnezdo, a to je sedište udruženja Beli Orlovi, srpski vitezovi koji su ovde bukvalno svaki dan, gde se može doći, posedeti, popiti neko pivo, pa oni čak se još organizuju i nekakve zabave ovde. Ok, znači mi se nalazimo ovde u sedištu, ili kako bi to nazvao ovu prostoriju? Znači ovo su vaše prostorije koje su cele godine otvorene? Otvorene, naravno. I šta ljudi koji dođu mogu da ovde vide, dožive, da probaju? Ovako, kogod da dođe, prvenstveno ima priliku da proba, da uzme u ruke od mačeva, pravih štitova, kaciga. Zato nam je interaktivni muzej, jer poenta nam je da svako ko prvi put se sretne sa ovakvim stvarima, da može da oseti to kako je izgledalo, kako su ljudi nekada sve to i nosili i koristili oružje i svašta nešto. S druge strane je ovo srednjevekovna krčma, gde imate mogućnost da probate pivo koje se radi po receptu iz 13. veka, gde možete da probate, naravno, razne domaće rakije. Imamo tu medovinu koja je najstarije alkoholno piće, koje je recimo kao danas vino od meda, pa sad imamo sa nekim raznim ukusima. Imamo domaće sokove koji su bez konzervansa, koji nemaju ni šećera u sebi, prirodno je sve. I imamo naravno dvorište gde možete da se oprobate u streličarstvu, u mačevanju, u bacanju sekira. Tako da ovde je prvenstveno sedište kluba i za nas iz kluba koji dolazimo ovde da se družimo, a i otvoreno je za sve ljude, prolaznike, kojima je ovo opet zanimljivo da dođu da se oprobaju. Na koji se način klub finansira? Klub kao samodrživa ustanova bukvalno od članarina. Samo i isključivo od nas članova koji plaćamo mesečnu članarinu i eventualno kad imamo neke velike festivale, kad uspemo da nađemo neke donatore da nas pripomognu da bi to sve izgledalo na mnogo većem nivou, tako da to je to. Kaži mi, koje je neko radno vreme, kada ljudi mogu da nas nađu kada šetaju? Krčma nam radi svakim danom, sem ponedeljkom, od 11 do 7 uveče, s tim što opet nije striktno do 7 uveče, fleksibilno nam je radno vreme. Ukoliko ima ljudi koji bi ostali duže, nikad nam nije problem da ih ugostimo. Ajme, pokaži, molim te, taj tvoj šlem, koliko je to teško i... Sad dobro, on, pošto još uvijek nije kompletan, tek ga radimo,
otprilike će doći do 3 do 3,5 kilograma će biti težak. Opet, ovo je šlem koji se koristi za tap borbe. To nije skroz debeo čelik, nije kaljen čelik, mnogo su slabiji udarci nego u onim regularnim bohurt borbama, gde je opet oklop i sam šlem mnogo teži i mnogo čvršći. Tako da sad ćemo to da obložimo verižnim delom, da se ne bi videlo lice i u suštini to nam je to. Tako kaži, montujemo. Dobro, sad, pošto je tek početak, za sad osmišljavam način kako ćemo to da izvedemo. Treba mi, recimo, ovako. I sad uzmete ovako jednu alkicu. Ovako. I nju ćemo da provučemo kroz žicu. Neko voli sa čekićem i nakovanjem da prave, da čukaju, da lupaju. Meni je ovo mnogo zanimljivije, mnogo se Koliko traži... ti treba vremena kad treba da se kompletno obučeš u vitešku odeću? Pa... Prvo morate da imate barem jednog čoveka koji će da vam pomogne. Tako da u proseku, ako je dobro obučen pomoćnik, jedno 15 minuta nam treba. Ali ako pomoćnik zna šta radi i kako treba, gde treba, koja je leva ruka, koja je desna, koliko god to izgledalo slično, jako se razlikuje, tako da ako ne krene pogrešno da vam stavlja, pa onda morate da skidate, jel? Ako je 100% onako već naučen, iskusan, znači nekih 15 minuta sigurno. Ovo je pivo pravljeno po receptima starim koliko vekova? Po receptu iz 13. veka, koje smo pronašli od kralja Vladislava u njegovim spisima, gde je faktički traži od svih iz tog kraja da spreme određene namirnice koje će donositi u manastir, gde će monasi onda praviti pivo. Naravno, ovo je pivo koje je po tom receptu u kombinaciji sa kraft pivom koje se danas pravi i nije filtrirano, što se može videti. Tako da, drugar koji to pravi iz Kovilja, koji je pronašao taj recept, da tako kažemo, je prosto pokušava da zadrži što preciznije tom ukusu, jer u to vreme pivo prosto je bilo jako kiselo i jako gusto i nije bilo prosto. Mislim, danas ne bi ga niko pio. Tako da, zato je danas negde ta kombinacija kraft piva ovo danas koje se prave, domaća, sa ovim receptom, tako da smo dobili nešto skroz drugačije od onoga što može da se proba. Kako ljudi reaguju kad pivo piju? Za sad, eto, stvarno nisam imao ni jednu lošu kritiku. Svi su oduševljeni, kao što kažem, skroz je drugačijeg ukusa. Svima se sviđa, pogotovo kažu da je letnje pivo jer ima malo te citrusne note. Osvežavajuće je, nije mnogo gorko, nije kiselo, nego je bukvalno taman onako kako treba za letnji period da bude. Ajde ga probam. Ajde, živeli. Živeli, da. Što neću vam ja, da. Ajde, ma nema veze, ajde. Evo ga, pivo. Pivo.
Srećko, evo ti pivo. Evo ti Srećko pivo iz srednjeg veka. Voli Srećko! Te? Hvala. Evo, ovdje se sjedi na koži. Tapacirom. Živjeli Srećko, živjeli. Opa, jevat pa. Daj da probam. Dobro je pivo. Pijemo pivo, pravljeno po receptu iz srednjeg veka, kada su vitezovi bili na ovim teritorijama, naši vitezovi, a nalazimo se u prostorijama jedne organizacije koja se zove Beli orlovi. To je udruženje građana koje neguje tradiciju, koja se, evo, danas i sutra kreće na veliki festival koji će biti održan na Kalemegdanu, tako da kogod je u Beogradu početkom septembra treba da svrati na Kalemegdan i da pogleda njihove zaista jako lepe ratne igre i ono kako se nekada radilo u Srbiji. Pa evo, sve vas još jedan put pozivam, Kalemegdan, znači 5., 6., 7. i 8. tako, septembar, dođite. Ja, nažalost, nisam mogao da ostanem da prisustvujem ovom festivalu i da ga snimim, ali moj drug Srećko Stojković i portal Srbija i svet je bio tamo i snimio je sve ono što treba, tako da će taj izmontirani video za par dana biti i na mom kanalu, a i na kanalu Srbija i svet i još nekim drugim televizijama, jer kao što rekoh, mi zajedno sarađujemo već 10 godina i emisije koje se rade ovdje u Americi, a i neke koje se rade u Srbiji se emituju na preko 20 regionalnih TV stanica po Srbiji, a ono najznačajnije je BN televizija i RTS svet za svetske populacije. Prijatno.